vidi. Čekaj, da, prvo dignem pa ću baci. Bacajte. Da vidi, jesu pojili. Nisu pojili. Nisu pojili, ali malo ima. Stavit ću još jedan komad, pa si, još, čekaj, tu nisu mi uvaki ono. Čekaj, da stavim još jedan komad do ono, ridnice. Malo ima ono. Pa ništa ne imaš uvaki. Kad sam ja svoje kune vidila vrimena sve na prišu, a da sam ja bar svoje udi, čekaj da ja nadijem. Da sam ja bar svoje udice donila i svoj tunje udija. Sve na brzinu, ovo ništa ne valja, ove male udice. Čekaj, da nadijem, čekaj. Malo veći koji. Cekam. Čekaj. U, tri se ufatle. Tri se ufatle. To će Bobi za večer imat. E, kako je crnica? Nediljka. Evo, čekaj. Kako je crnica? Slabo. Oslabila je. Ona rana bije. Još se večer.